Dobreče svima! Dobre, nisu se u ulici, ne. Dobreče. Pa sedimo ovdje već 2,5 sata, međutim ti tek sad kaže dobreče. Otko znam. Dobreče, Bane, dobrodošao. Dobreče, Ivane. Kako si, evo, si dobro? Evo, nije loše, kako si ti, je li hladno, mir je, upadali šta sa neba. Drago mi je, Dinčo nosi moju majicu, piše Obli, vidiš. Obli, da, Obli. Da, to je to, da. Dobro, prvo pomu sa poznim publiku, pošto sam tebe pozdravio. Hvala, hvala, hvala. Dobreče, vama kri malih ekrana. To je nisaj, znam da ja nikad to ne radim. Da, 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 da. Sve više nema malih ekrana, dobreče. Srbija slavi pobjedu. Tako je. Srbija slavi pobjedu i to je naša glavna tema večeras. Srbija je odnela, reklo bi se možda i odsudnu, istorijsku pobjedu u čuvenom carinskom ratu. Možda nije čuven sad, ali bit će... A to je 25. septembar, dan pobjede. Radujte se sa svojima. Ono što je važno, ovo je praktično prva i jedina pobjeda Srbije u njenoj modernoj istoriji. Još u drugog svjetskog rata, pa nas je malo zatekla nespremne i to je dovelo do čega? Do potpuno neorganizovanog slavlja i proslave ovog praznika. Ja sam razmišljao, mene je to progonilo zaista, ceo vikend sam o tome razmišljao, da sada ljudi obezglavljeni, potpuno izgubljeni slave svako za sebe, svako kako misli da treba. Da, i da to treba da se uspostavi, znači dan pobjede u čuvenom carinskom ratu, se slavi tad i tad. Mi danas slavimo takozvani četvrti dan preslavu. Tako je. Tako je. Prepobedu. Prepobedu. Razumete me? I ono čime sam ja hteo večeras da se bavimo kako bismo pomogli našem narodu dobrom od koga jeli i živu na neki način. I ljudima koji posle pišu udžbenike za istoriju, da mi večeras se evo zajedno dogovorimo, možda i s pomoć publike, kako će se ovaj dan proslavljati. Da se zna šta se radi, svake kuće. Da se zna šta se radi, i ako da, Bog i premijer od večeras, pa ko zna narednih 3-4 godina, će se slaviti onako kako se mi večeras dogovorimo. 25. septembra, dan pobjede. Je li to u redu? U redu, bravo. To nam je neka vodeća tema. Biće, što bi rekao Milanović, malo ćemo i šarati kasnije i tako dalje. Tako je, tako je. Biće i drugih tema, ali da krenemo od dana pobjede. Dakle, danas je četvrti dan pobjede i mi smo nešto bacali ideje na papir i razmišljali šta bi to moglo da se uradi. Neki su i slavili po nekim pravilima, kako su stigli da slave. Mi jesmo. Da, jesmo. Vi ste, svako je obeležio na svoj način, dosta neorganizovano. Tako. A u krugu porodice. Kako si Loko ti obeležio? Pa mi smo obeležili u krugu porodice. Skromno. Danas sa dedinim ručkom svi smo se u porodicu uhvatili za ruke, kao oni Amerikanci. Tako smo jeli. Tako prvo smo se pomolili i zahvalili našem premijeru na ovoj velikoj istorijskoj pobedi. Ja se prvi put osjećam onako stvarno pobednički. Mada treba se zahvaliti celoj vladi, ovo je bila timska pobeda. Ali zna se ko vodi tim. Dobro, oni su ispuštovali dogovor iz slučionice, ostavili srce na terenu. Dakle da smo mi skromno smo se držali za ruke i jeli. Mi, na primjer, drugačiji običaj imamo potpuno. Mi smo se okupili, cela familija, najstariji član familije, ko što je red deda od 85 godina, se zatrčavao s jednog kraja košarkaškog terena i u posljednjim sekundama bacao u kožu. To je normalna stvar. A vi ne ručate, vi igrate košarku? Mi, da, ne ručamo, kriza. Pa nemaju svi za ručak. Pa dobro. Znaš, teško su vrme. Ja sam ovdje bacio malo na papir. Ja imam ideju da se, recimo, to večer sedi oko vatre i priča. Da tu malo damo ovog istorijskog značaja celoj stvari, razumeš me? Onda recimo da kako što unosimo badnjak u kuću za Božić, tako da se za ovaj praznik unosi pasoš u kuću. Tako je. A djeca idu iza i piju. Tako je. Iako slaviš sa porodicom širo, svi koji ti dolaze u kuću donose svoj pasoš i unose pasoš ovako i kad uđu da vrate imaju pozdrav neki. Mamo, da, rampa se diže, vajstinu se diže. To može da nam bude... I to se ovako kaže. Rampa se diže. Vajstinu se diže. Uvijek stoji jedan, kaže imate li šta za prijaviti. Normalno, da. Ti prijaviš da si dono poklon neki. A domaćica mora da kaže šare, šare. Šare, šare, uvijek sve. Znači svako ima sve. I sad ti nosiš pasoš, deca viču, piju, piju, ovi baci paše, a žena ti viče šare, šare. Šare, imaš dve rampe, imaš ovaj... To lijepo delo, već. To je dobra stvar. Onda, šta imamo svi, oji? Za slavu imamo ikonu. Tako je, moramo da imamo neki... Evo, mi smo napravili fotku, znači zvanična službena fotografija za proslavu dana pobjede u čuvenom carinskom ratu. Svaka porodica treba da ima identičnu. Tako je. Tako. A, zove se... Zove se carinski pobjednik. Carinski pobjednik. Carinski pobjednik. Tako je.
Inače, fotografiju Carinski pobednik možete nabaviti po uzećem ili kod ovlašćenih prodavaca. U ramu, drvenom. Nazivi Carinski pobednik, unosi se pasoš, kao što se... Mora da se lomi bajadera. A, vrti se u krug bajaderice i lomi se. Pa se polomi bajadera, baci se na zemlju. I tokom praznika sva tri dana se jedu mandarine isključivo iz Metkovića. Ja bih se samo nadovezao, pošto u svim proslavama tih velikih pobjeda, ovo je Batrovačko-Bajatovačka bitka, tu se nekako rekonstruiše bitka. Ja predlažem da svake godine se parkiraju šleperi u kojima će 2-3 dana da odstoje paprike i paradajz i da onda počemo se gađamo tim paprikama i paradajzom. Može, ali to tek kad se malo primi u narodu. Ja sam fokusiran, ne kako će država da proslavlja. Kako će običan čovjek, sam, izgubljen, nesrećan, koji je zahvalan na pobedi. Mi smo pekli paprike na Novom Beogradu u znak sećanja. A sad može pečanje paprika da se pomeri na 2 dana iza dana pobede, pa te paprike koje se doteraju da se peku. Kama nomeknu malo. Potom u grušu. Komplikova si. Treba da... Dobra, pusti. Nemoj da si odmah ih sećaš. Zvini, molim te ti, brate. Razvijamo kreativnost u ruralnim krajima. Ne bi bilo loše. Ne bi bilo loše da se ipak to malo izmesti iz porodice, da imamo neku malu proslavu za televiziju, da imamo neki prenos. Malo da prođe neki kamion ispred Skupštine. Meni je u fokusu običan čovjek. Pustite se te vaše megalomanske stvari, bre. Voli gleda na televiziji prenos. Ti kući komšija i ne zna, brate, šta radi. Jesi ti gleda prenos parade? Neće onda lomi bajadero, bre. Kakve veze gej parade ima zemlja Čepića? Ne te vojne parade. Vojne, dragi, vojne. Ma ne. Daj dedi scenarijo, molim te. Obavesti dedu o čemu pričamo danas u svoj misiji, znaš. Dobro, znači sad imamo ovde ovo. Dakle, rampa se diže, vajstinu se diže. Unosi se, pasiš u kuću. Okreće se, lomi se bajadera. Mandarini, svečano se pali rotacija, umjesto slavske sveće. Deda daje koš u zadnjoj sekundi. Deda daje koš u zadnjoj sekundi. To je vaša individualna stvar. Polako, nema svako koš. I nema svako ni dedu. A može moj deda da ide po kućama za... Ovo deda može što ćemo, skine gaće se šetiti, dobro to i radi. Dobro, da realno. To je što dede radi inače. Mora bude bogata večera. Tako je. Mora bude izuzetno bogata večera. Bane rešio da će on večeras da spremi gozbu za mene i moje goste. Tako je. Pa, lepo je. Lepo je. Šta radiš? Četvrti je dan, zato nije celo. Slovi to od mene, ovo nije ni mangulica. Pa ti si krušku stavio prasetu. Pojao jabuku. Lavi krušku, pa ti si potpuni kreten, ne? Ako pada na post, onda ćemo da imamo šta ćemo. Onda samo kruška. Onda samo kruškice. Lede, skloni ovo, molim te. Šta neko stane, sad će reklame? Pa nije rekao da će bude nešto fensivo. Koje reklame, šta ti pričaš? Pa nek stoji tu do reklama, pa ću ja da vidim šta je klasa. Šta je, ima neku popu, Jušiku navalu kreativnosti večeras. Mogla bi jedna lepa devojka iz familije da se obuče u Severinu i da onda... A neki momak. O nju odlazi neki momak. Moram da ti pitam. Kako se oblači u Severinu? Ti imaš neku ideju, sigurno. Pa ja sam vidio u njenim spotima da je to uglavnom donji veš, razumeš? A to se skida u Severinu. To bi ulepšalo svako porodično slađe. Možda on misli, jedan se skine u Severinu, drugi se obuče u Igor. Šta ti znaš što on misli? Ti radaš i šta ti misliš? Izvini ti, brate. I tu dođe do tuča i onda imamo još jedan rat nizaš. Ko je tuča? Između njih dvojica. Ma neće mi se, evo, nemira. Nemojte, samo kvarite praznik, zato što, ono, mislim, stvarno... A to je praznično isto, svađaju se familije uvijek. Pa da, ali svađaju se kreativno, to oko međe ili oko podele stana, nešto, a ne... Evo, oko svinske glave i se vrije. Svađate kod tri žene ovdje. Šta vi radite u Mirjevu? Ništa, brate, mi kao svaki veliki praznik sednemo lepo, okupimo se, a kad je hladno vreme, a eto, Bogu hvala, bilo hladno vreme oko vatre, sedimo, volimo tako pričamo, prenose stari šta se događalo i čitamo epsku narodnu poeziju, kako ju bi red nalaži. O, šta, mali Radojica i ovo... Ne, novi ciklus, carinski ciklus. Carinski ciklus. Post-carinski ciklus. Post-carinski, Batrovački. Ja znam da je Srđanova omiljena kasno voli na granicu stiže, ali to je više... Onako, mi volimo prave one koje opisuju ceo dogaj. Hoćete da ti pročitam kako šta čitamo? Ajde. Imam pesmu ovdje. Slučaj mi je ostalo jer sam slavio u ovom sakovu. Hoćeš da gusno? Kako hoćeš. Mili Bože čuda velikoga, kada Hrvat šćaše zatvoriti, zatvoriti granicu ka Srblju, blokirati drumove i kola, ne da Hrvat da Sirijac uđe, da mu prođe drumom i oranjem, već on rampu za tovare spušta, pravi gužvu za podeva kavgu. Brzo dela mlađoni Vučiću, te on šalje mladog Kaurina, Kaurina oštroga Vulina.
kad na mjesto mlad Vulinu dođe, on pogleda mučene Sirice, ruku spušta, na koljena pada, te im liječi rane i strahove, ali granica zatvorena osta. Doktor. Ne, Điđo, ti. Nešto normalno. Da, jesi ti si nečim bavio ove nedelje. Pa ja sam posmatrao, verujem, i Loki, to je bilo interesantno, kako se ponaša jedan modern državnik, evropski. Kako? Pa mislim na gospodina Zorana Milanovića. Pokazao je zaista kako treba da u javnim nastupima postupi jedan modern vođa jedne države. Evo da vidimo kako se on snašao. Srbiju ne prozivam, ali mogu im poručiti malo da snize ton i što bi se reklo u onom vicu, šare malo, brate. Šare malo. Dakle, šalji malo to gore i u Mađarsku i Rumunjsku. To je najbolje. Kad se obraća premijer jedne države javnosti, najbolje da se ubaci malo rasističkog vica, da se to malo začini. Trebalo bi, da. Obavezno je da... Erotsko rasističko. Mora baš rasistički vic da je neko urinira po tamnoputim ljudima u bioskopu, ko što je on ispričao, i onda ovi viču šare malo. Baš je to dobar način da se... Možda on gleda te filmove u kojima se... Dobar je način da se pošalje poruka. Ja bih volao da i naši izvuku povuku neku i da se oni tako, na primjer, kad idu pregovore u Brisel, na primjer, da je naš premijer otišao i kroz viceve, što rasistički je i što gluplje objasni situaciju. Ne znam, na primjer, da kaže, eto, nama su ti Sirici ušli, trčali svuda, ku onom vicu kad dođe čovek kod cige i kaže, su osva tvoja deca, ovaj kaže, ušti, uvatim jedno. I onda su oni tako otišli na mađarsku granicu, međutim, Mađari digli ono što se dobije kad pomešaš ježa i zmiju bodljikavu žicu. I onda su oni svi navrnuli kod Hrvata, oni su hteli da ih raspoređuju ko kad ciga dođe kod lekara. I lek kaže, doktore, boli me ovde, a doktor kaže, evo, čučni ovde, pa čučni tamo, kaže, cigoć, to da mi pomogne, kaže, pa ne, ali treba mi stigne neka garnitura, pa da vidim gde će da bolje... I onda je gospodin Milanović nas zvao telefonom, međutim, ja sam njemu, ko u onom vicu, rekao, kad pričaju mrav i pauk, zašto se ti meni ne javljaš na mobilni, kaže, pauk, ja sam ispao iz mreže. Razumeli smo. I onda su oni morali te ljude tamo da kontrolišu na granici Hrvati, onda to ko u onom vicu kad pitaju ciganku, gde si rođena, gde si rođeni? Ja mislim da bi... I da se, eto, to je tako šarmantno kad tako par rasističkih vica, ja mislim da bi premijer time kupio sigurno i Brisel. Apsolutno, pa je dobro, evo, besplatan savjet, neka proba, pa ćemo da vidimo kako će da prođe. Što vulgarnije, što besmislenije. Ja sam se bavio time, ima čitav jedan set izjava koje nisu izašle u javnosti, jer su PR timovi ih političara to sprečili. Mi imamo dve, pa ako ste saglasni da pogledamo, jedna izjava premijera Milanovića, prvo. Nije Milošević kriv, mi smo krivi, mi smo govna! I naravno, usledio je oštar odgovor od koga nego od Velje Ilića. A nije ti od tvoj Dubrovnik, p***a ti materina, posirem ti se po stradonu, bre, ovo je Srbija, p***a ti materina, Srbija! Da se naučite nekom redu i zakonu, mamu vam bre, jebu, p***u, nenormalu, bre! Da. Pa lepo je. Da. Šta ti misliš o svemu ovom? Neće Hrvat rampu podignuti. Ne da tovar srpski da putuje, već on zbori jezikom poganim i vrijeđa Srbina bez srama. Poručuje pogani Zorane, jel ste muha, jeli ste barbari, granicu vam otvoriti neću, već šarajte malo na ugare. Kad to začu mlađani Vučiću, zaigra mu oko na Hrvata, ali neće prljavo da zbori. Lokice, šta si ti da... Ovo ima i druga strana, da. Pokvario nam se Bane, izgleda. Provalio je da mu ona mašina printer, u stvari. Dopalo mu se. Bičeo, enter. Jesi ti bavio nečim? Mislim, vezano za misiju. Ne. Nisam, ali sam pomno pratio ove izveštaje i shvatio sam da naše televizije, posebno ovu privatnu vlasnost, ne čine dovoljno da zainteresuju našu javnost za vesti, posebno vesti vezane za ovaj, kako se zove, ovaj carinski rat koji smo, hvala Bogu, dobili. Ubedljivo. Ubedljivo. I hteo sam da im poručim nekakvom prilikom da nisu se dovoljno dobro zauzeli svim ovim reality programima da nam život učine odvratnim i pornografskim i nekako, jel?
I teo bi da im kaže da bi morali da se potrude malo više da vesti učine zanimljivim. Sad ispade da jednom ti smeta pornografija. Ovo, ne smeta mi ništa. I ja sam našao ovaj jedan snimak u prijateljskoj zemlji Albaniji. A gde drugo? Na koji način se emituju vesti. Ima jedan razlog što ga ovo puštam posebno. Ovo je već emitovano u jednoj emisiji. Ovaj koji se zove Bulevar, emituje se na B92. Dobro, Johnny, skrati, da gledamo, bre, ajde. Ovaj, vrata niko nije video, ali evo da parimo i ove stvari, mislim da bi, ukoliko bismo uređivali vesti na ovaj način u Srbiji, bili mnogo bolje informisani, čini mi se. A jeste primetili kako devojka ima neprirodno crven nos? Jeste, ne znam šta je. Da. Ladno u studiju. Možda je ovako uradila da portelja pa skinula šminku. Ne, možda se prehladila pa. Moguće da se moguće, da kihala. Je li ona namerno ovo uradila ili je, kad izgovori Vučić, ona se otkopča sama? Šta je? Ne, malo, malo samo se potrese na Vučić. Malo uradi. Malo odradi, da. Doktor, ali dobila otkaz žena, ja sam čuo. Ne, ona je samo trenutno na suspenziji. A pod okej. Nije prehlađena, što da se leči. Tražio se ga. Zato što je uredništvo te televizije poželjalo da ona se posveti više svom fakultetu i obrazovanju. Jer svakom uredništvu svake televizije je užasno važno da voditelj završi fakultet. Zar ja nisam dokaz? Ja da sam urednik televizije, ona bi vodila sve emisije. Od poljoprivrede, danas do... I kod mene isto. I kod mene. I to bez sakova, bre. Bez. Bez sakova, normalno. Jer to... Da bi mogli da predložimo ovaj radio difuznoj agenciji da preporuku da se ovako buduće vode... Pa ja mislim da nas to očekuje. Tako je, da. Molim te, ako zbog tebe, Loko, vidimo sad sledeće nedelje, Žiku Šarenicu, golog do pojasa, ovako. Nisam daš mislio Žiku Šarenicu, to je tvoja fantazija. A kako bi volao da vidiš sa raskopčanom bluzom od ovih žena na televiziji? Pa da znaš da ne gledam to, ovaj, ne znam. Ne znaš? Ne znam. Ne možeš se odlučiš? Ne. Sve su ti jednako dragi. Ni rada ne bolak, ona ima intelekt, ima. Džinđarek. Džiđa voli starije. Ali ona će se... Džiđa su pali na inteligenciju. Ona bi se ubola brošom, znaš, uvijek ima neki brošu sa kovo, ono, znaš, ne bi mogla da... Ne bi mogla da... Čekaj, pa... Tebi sviđena učiteljica kad si u školu? Ja sam imao učitelj. Šalim se, imao sam učiteljicu, imao sam učiteljicu. Koga bi ti, Bane, volio da vidiš, koju koleginicu bi volio da vidiš golu na televiziji? Već on šalje svoga, Stef Nebojšu, da zatvori put sa naše strane, da hrvatski tovar ne prolazi. Sada Zoran drsko poručuje, ko je Srbin iz srpskih kola, taj granicu neće moći preći. I još zbori protiv Ugarina, da Ugarin sa Srbinom radi, da Hrvatu muku dotjeruje i Sirice tamo natjeruje. Mudro dela mlađani Vučiću i ne da se u kavgu uvući, već on hrani mučene Sirice i čekanjem borbu izdržava. Zove Hrvat mladoga Srbina, more vuče ne šalji Sirice, more zoro otvara granice. More vuče ne šalji Sirice, more zoro otvara granice. Tad se Hrvat Njemcu okrenuo i u njega nadu posijava, ali je Njemac leđa okrenuo, u Srbinu je položio nadu. Sa Hrvatom grubo razgovara, te mu Njemac brzo poručuje, digni rampu, otvori drumove, nemoj sada kavge zadijevati. Sad se Hrvat u čudu, pa samo kraj pali. A pusti ga, pusti ga. Pusti ga, bre. Možda srki da prčite. To izvosti lako došu, a? Sad se Hrvat u čudu našao, te on rampu podignuti mora, otvoriti drumove za Srbe i pustiti tovare da prođu. Okej. Okej. Eto, obeležili smo praznik jednom prigodnom pesmicom, epska narodna poezija. Ali ovo bez gusli, prazno. Je, mogu i se guslati. On kod kuće guslal, ovde mu ja nešto nisam dozvolio, znaš. Ipak, da bi smo... Hvala ti što me nisi pitao koju bi ja voditeljku vesti želao da vidim. Koji bi ti voditeljku? Ne bi odgovorio. Piši neke voditeljke već je video raskopčane, tako da bi se moglo reći. Zato da, ne smijem da odgovorim na to. Nemoj, dobro, ajde, ja znam od prilike, dušu spasu se. Da biste shvatili razmere ove naše pobede, poslali smo Srđana, Điđu, rizikovali smo mnogo, poslali smo najboljeg među nama, gde mečki na rupu u Zagreb. Najbržeg među nama. Najbržeg među nama. Pa da vidimo, Điđo, šta si nam ti odande? Bilo je potresno, zaista je bilo... Kako je to? Stalno mi je bilo. I taj ukus pobede, ne, ali na drugu stranu vidiš narod koji je potučen do kolena i koji ne zna gde bije više. Oni su se mučenici već sad raštrkali svuda za boljim životom, odlaze u te razvijenije zemlje, traže bolji život u Nemačku, Norvešku, Srbiju. Malo užas. Samo dan po završetku bespoštednog carinskog rata između Srbije i Hrvatske nalazim se u Zagrebu. Ili barem u onome što od njega ostalo.
pisanje srpskih medija o velikoj srpskoj pobedi Hrvatske na kolenima, to je samo ublažena realnost koliko je Zagreb zapravo pretrpeo i još uvijek trpi zbog kontramera srpske vlade. U razgovoru s ovdašnjim stanovništvom saznao sam koliko se ovdje zapravo uvukao strah, jer su shvatili koliko može da ima posljedice po Hrvatsku ako srpski junaci, srpski obilići, samo na dva dana prestanu da piju cedevitu. Iza mene se trenutno nalazi zgrada koja je 10 godina za redom dobijala nagradu za najlepšu fasadu u Zagrebu. Onda su usledile Vučićeve kontramere i... Strašno. Postoji li bolji dokaz koliko je Hrvatska krenula nizbrdo od ovoga? Veliki Jacques Prévert pitao se, sjećaš li se Barbara? A ako će se neko Barbara sjećati, to je Zoran Milanović. I svaka čast Vučiću. Za večer s Ivanom Ivanovićim i muškarcima. Điđa Varvari. Ćao. Sjećaš li se Barbara? Prvo, svaka čast na velikoj hrabrosti koju si pokazao. Nije bilo lako ući se tamo iza protivničkih linija. Još ja nemam iskustva da idem na ta ratna dešavanja, ko Lazanski, na primjer. Pa dobro, ali znaš ti on poslao na SMS, dao ti je glavne savete. Nisi do duše stavio paklo Lucky Strike u šlem, ali nikad nije kasno za to, bit će prilike. Ja bih ovdje stavio tačku na ovu priču o velikoj pobedi o carinskom ratu. Dakle, rampa se diže, Vajstinu se diže, carinski pobednik fotografija, možete je naručiti, naravno. Pisaće kao na dunje. Kod nas gosti donose pasoše, deca pijuću, žena viče šaraj, vrti se pali se rotacija, vrti se i lomi bajadera i deda gađa trojku tamo gde imate koš. Tako je. Vreme za Marka Žvaka. Naši dragi saradnici išli su u srpski parlament i razgovarali sa poslanicima šta ovi jeli čitaju. Pa da vidimo. Ajde da vidimo. Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žvaka. Dobro, ja volim Umberta Eka, ali šta bih preporučila? Pa, na primjer, Vesnu Radosinović. Evo, ženama bih preporučila nju da čitaju. Jako je to, znaš, to je ono jedno od onih teških pitanja, kada ljudi koji dosta čitaju sada kaže koja je moja omiljena. To mislim da nije moguće. Znači, od Dostojevskog bih preporučio sve, od Tolstoja, sve. Neka sačekaju novembar, neka čitaju Flaubera u novembru. Ja najviše volim Tolkienove knjige da čitam. To je već poznat, ajde, Gospodar prstena, ali manje se kod nas čitala nedovršena priča i posebno Silmarillion. To je početak, ajde da kažemo, taj njegov svet, nastanak tog sveta, da kažemo kao Biblija, to je Silmarillion. Bludni sin je isto jedna od dobrih knjiga koju preporučujem kad je neko ozbiljnije raspoložen da čita. Toplo preporučujem svima. Advokat Šera Todorović je napisao dve sjajne knjige o suđenju Dragoljubu Mihajloviću. Ta omiljena knjiga obično se menja sa svakom novom knjigom koju pročitam. I knjigu o samom Brozu, koga je nazvao Hoštapler. Izvanredne dve knjige. Nešto što sam zaista skoro pročitao i što me je napunilo onako jednom pozitivnom energijom je knjiga Naš brat od Louise Miller. Omiljena literatura pod navodnici za masu mi skupštinskih materijali. Je li može nešto od Petrarke? Mogao bih nešto od Šekspira, kao, na primjer... Iz pesme Ljubav Marija od našeg velikog pesnika Radeta Drajnca. Pace non trovo e non ho da far guerra. E temo e spero e dardo e sono un ghiaccio. E volo sopra il cielo e giaccio in terra e nullo stringo e tutto il mondo abbraccio. Dobro je... Div biti, ali snagu diva koristiti tiranija je. Tal mi ja in pregione non aprenem se ne sera, ne suo mi ritene šolje i lačo, e non mi anče de amore non mi svera, ne mi volu vivo, ne mi traje din paču. Čekaj me, i ja ću sigurno doći, samo mi čekaj dugo. Čekaj me, i kada prestanu čekati svi moji drugovi, čekaj me kraj ognjišta i nemoj sesti s njima. I nemoj piti s njima, čekaj me, ja ću sigurno doći. Bilo koja pesma Branka Miljkovića. Veđo sem coke in ono lingua e grido, e bramo de perire keđo ita, in odio se steso e damo altrui. Znači, najviše
stihove, recimo Planta, Led Zeppelin, pa dobro, Deep Purple, Kiss. Marija, zemlja gori pod nama, nebo plamti iznad nas. U ovoj noći tvoja usta su kao izvor, u ove noći najmirisnije trave su tvoje kose, u ovoj noći jedino žubori tvoja krv. Uzmite šaku svežeg pepela i bilo čega što je prošlo i vidjet ćete da je još uvijek vatra ili da vatra može biti. Pasco mi di dolor spiangendo rido, ugualmente mi spiace morte e vita, in questo stato son dona per voi. To je kre. To je kre. Questo signore parla italiano ottimo, eh? Ottimo, ottimo, ottimo je on! Ono što znam to je da je Babić omiljeni Lord Fajront od svih pesnika. Mene je gospodin Bauer podsjetio na veče savremene italijanske poezije jednom pre par godina u Sremskoj Mitrovici. Kad si išao sa devojkom koja ti je danas žena. I ustaje gospodin Italijan da recite poeziju i ustaje pored njega prevodioci. Gospodin Italijan krene s pesmom. A prevodioci kaže mala muva bzz bzz. E, ozbiljno! Ozbiljno! Hvala, pare, to su ovaj bzz prevo. Loko, kako tebi kao izdavaču se čini ovaj izbor? Ja kad bih, da, izbor je divan. Kako vidim ovakve ove prilike, pomislim, nama stvarno treba ovaj parlament i ova parlamentarna demokratija. Niko da odreći to nešto... Mi mogli da imamo jednog vladara, ga volimo narednih 100 godina, da ne mora ovo da gledamo se. Tako situacija je trenutno, ne znam šta ti tu... Niko da kaže neku stvarnu poeziju, nešto sunce me probudilo, ovarilo... Nije, ali dobro, iz ovoga mogu možda shvatiš o tim ljudima, bre, oni ovako čitaju, nije čudo što im nije dobro, oni nemaju pojma tamo šta odlučuju. Možda ne stignu da pročitaju one skupštinske materijale. Ne, ovaj sa čekaj me oduševio, ništa nije rekao kako treba u pesmi, sve izgrešio. Svaki stih, znaš. Mene Šormaz pogodio skroz. Šormaz je više tamo... Tolkien i to. Ne, on je u ezoteriji, on slušao Led Zeppelin. Ne, ali Tolkien, što je ušao taj fazon, čita Tolkien. Da, slušao, da. Slušao ploču nazad, on je, da. Da preložim gospodinu Šormazu, nek sluša Blind Guardian, oni pevaju o Silmarillionu. Okej. Tu sam ja da pomogu. Okej. Stavio bih tačku na ovo. Lokice, Kamen temeljac, Beograd na vodi, nova budućnost koju ti nećeš dočekati, ali... Nije važno, će dočekati deca i dočekat ćete vi mladi i lepi. Ja isto neću. Danas je, ja se pridružujem ovom svečarskom raspoloženju gde slavimo ovu carinsku pobedu. Još jednom, ne tako velikom, ali značajnom pobedom, koja se zove Kamen temeljac. Dakle, sinoć je, odnosno juče popodne, postavljen kamen temeljac za velelepnu... Kamenac temeljac. Kamenac temeljac za velelepnu čaroliju. Koja se zove... Zanimljiva je stvar da odmah nakon pobede vlada kreće u šta? U obnovu. U obnovu. Normalno. U nove pobede. U nove pobede. Tako da sam ja danas posebno srećen i zadovoljen i ono malo crkavice što sam skupio ja sutra nosim na šalter da uplatim prvi, da ipak tamo ima za decu, za unuke. Da nešto bude, da. Dobro. Ja nemam sve, odmah da kažem, stanovi su dosta skupi, nisam sve prikupio, ali ću da... Putin kaparu, imam 100.000 dinara. Ja mislim da bi bilo fair da se to da, da se otplaćuje u ritmu kako radovi idu. Dobro. Znači, u narednih 70 godina otplatit će tvoja porodica. Bez kamate, da, otplatit će. Do useljenja, tamanču kurunuće tvoje za 18. rođendan. Ali meni je drago da sam ja nešto svojoj porodici ostavio u amanet, da tamo se useli i da živi. To je jako lepo s tvoje strane. Mislim, ne znam da ste primetili jedan sitan detalj, sad da ne zvučem kao đavolji advokat. To je bilo u stvari tubica temeljac, jedna metalna... Ili su mi se, kao termo za kafu. Dragane, da sada stvariš to. Znaš šta je mene zbunilo? I premijer i naš partner iz Emirata su ubacili po jedan novčić u tu tubicu i zavrnula jedna gospođica. I čini mi se da nije bio odnos 60-30. Da je bilo 50-50, da? 50-50 smo uleteli u kamen temeljac. Proverit će Dinkić nosis kad otvori kamen temeljac. Ne, ali to znači da ćemo u kamenu temeljcu jedino biti 50-50. To je naša. Tu smo 50-50. Mi dali kamen, oni dali pare. Oni ovo, ni zdravo doviđenja. Ali dobro, to je zaista jedan izuzetno lep događaj. Ja sam bio... Jer svi su došli, došli su i građani, i policajci, i političari. Sve, i policajci, i žandarmi su bili. I policajci u civilu su bili. Svi daju podršku. Zato premijer nije vidio policajci jer su bili u civilu ovi oko njega. A ovi naoružani su bili baš tu odmah pored naroda, sa sve štitovima i pendreci, pa sve da narod bude bezbedan tu. I sa pancirnim kišobranima. Sve su imali, da. Ljudi gradilište, to je opasno, bre, mora neko pripaziti. Nije samo to, ne, oduševljenje međunarodno je bilo toliko da je policija morala malo to da... Aj dobro, kad bi žandarmerija bila u Mixer House-u, da nije bilo ovoga danas?
Realno. Realno. U ime tih događaja, lepih. Kupilo se sve to da kupete stanove. Nisi primetio da nešto pričam. Ne, nemoj da te mi deranžiramo. Vidi, ako može svako da priča šta hoće, ja ću počem iz početka. Ne može. To ste samo večeras pomislili da je tako, ali razgovarat ćemo o tome nakon emisije. Evo, Ivane, što bih. Recite, Ivane. Ne, nisam, ti nije mnogo značajno, nego ako imamo neki taj fazan, ako si na nekoj terapiji, reci slovo. Ja nemoj da te ja sprečavam tvoje ozdravljenje ili tako nešto. Evo, možeš ti. Otvori dušu slovo. Ne, nije. Napravili smo novi grb Beograda, ideju, predlog. U čast Beograda na vodi. Dosta je patentan. Dobro je, bravo. Vreme za broj nedelje. 97. Verovatnoća da su izbjeglice zažalile što su uopšte bežale iz Sirije, izraženo u procentima. Broj planiranih mera i kontramera po glavi stanovnika Hrvatske i Srbije. 100. Cena jedne bajadere na crnom tržištu za 6 meseci u evrima. Što je priča bajadera, pa ti vidi, rođeni. Hoćeš ili nećeš. Dragane, ti se posvetio saobraćaju. Jeste, ali ja bih želeo da se pridružim ovoj svečarskoj atmosferi i otvaranjima. Pošto je sve u znaku svečanih otvaranja, ja bih pomenuo još jednom opštinu Kruševac, koja je poznata po tome da voli da obeleži neke lepe trenutke. Recimo, pre jedno mesec dana svečano je obeleženo postavljanje ležećeg policajca u jednoj ulici. Da, sećam se toga. Ulaganje ležećeg policajca. Opština Kruševac otišla i korak dalje i otvorena je svečano jedna šetačka zona gde je ograničenje 10 km na sat i postavljen je jedan znak u prisustvu javnih i kulturnih radnika Kruševca. Evo kako izgleda taj znak. Evo, ovo je šetalište. Ono je nekde 100 metara dužine i kao što vidite, znak je vrlo karakterističan zato što prikazuje... Ja sam malo razmišljao nad ovim znakom, dosta je čudan. Mislim da je ovo upozorenje da nepoznati čovek preko Facebooka prati vaše dete i onda pokušava da ga zajedno sa otmičarima parkiranim u automobilu kidnapuje ispred njegove kuće. Igrajući futbol sa njim. Dok dete igra futbol. Očiće ga na loptu. Postoje tumačenja da je ovo neodgovorni pojedinac koji navlači dete pod auto dodajući mu loptu u pešačkoj zoni. Mada je to manje vredno. Meni deluje da ovaj kad otvori prozor prvo znak vidi. To si, to sigurno. Ako imate problem da znate gde je 10 km na sat ograničenje u Kruševcu, to je nekih, evo, Google mapa pokazuje tačno od Kosančićeve do majke Jugovića, negde oko 1 minut traje ta šetnja u 110 metara. Posebno skrećem pažnju onima koji polažu vožnju u Kruševcu. Čuo sam da hoće policija da te natera tuda da voziš, što je trik. Ti izvedi iz kola i odigra futbol s tobom. Tako je. I onda padneš na vožnju ako voziš više od 10 metara. To je doista sad 100% prekoračenje. Oni samo jedna stvar je, Pezini, ako mogu da pitam danas, ako možeš da mi dozvoliš. Nije mi jasno. Ako ideš recimo 15 km na sat, je li to kažnjivo? Kažnjivo. Jeste, jeste. 50% prekoračenje. A kako se meri 10? Kako znaš da ideš 10? Tako što imaš deti. Kad udariš 10, provere da li mu je okej, okej. A imaš u kolima onaj cajger, znaš? Ne, pa ne. Ili guziš u kolima, on ti pokazuje? Nećeš verovati. 10, ne. Kako ne? Šta te, kod tebe počinje od 30, šta? Od 60. Pa evo, mislim, ne, ne, nemojte se smeti, Loki. To je žalostno, to nije smešno. Ne, ne. Nemojte se smeti, Loki, to je žalostno, to nije smešno. On je ovdje rekao jednu... Tužnu istinu. Važnu istinu, a to je... A nije seksi rekao. Nikom više ne možeš da veruješ, ne možeš da veruješ ni u sopstvenom automobilu. I to Loki govori iz jednog važnog razloga. Eto, ja sam ceo život na Balkanu verovao... Prvo sam verovao da ovi stvarno pevaju na televiziji, a ovi su stvari, to je bio playback i to je bilo jedno moje veliko razočarenje. A drugo veliko razočarenje bilo je kada sam shvatio da Nemci lažu. I to se upravo desilo prošle nedelje. Znate, mene su celog života govorili, jednog dana ćeš da se ženiš, može mlada biti sa sela, ali kola moraju biti iz Njačke.
A onda se desilo ovo sa Volkswagenom koji je priznao da je varao, da su ugrađivali neki uređaj. I taj Golf dvojka koji je čuveni guzonja. Tako je. Evo, pogledajte, sve polovni lepi modeli, on, motor kod čaša. Kažu da nijedan automehaničar ne zna kako izgleda iznutra menjač od Golfa da se nikad ne kvari. I onda saznaš da su Nemci lagali. I troši ko upaljač, ješino održavanje. Šta je sledeće? Šta je sledeće? Pa nema dalje, nema dalje. Golf dvojka, kažu, na svakom putu na Balkanu, ako se vozite putem većeg značaja, postoji velika verovatnoća da će vam sa sporednog puta, najčešće sa makadama, uleteti neko sa Golfom dvojkom, siguran da je brži od vas. Ne, ali ko ne može se veruje više u Volkswagen, u što može da se veruje onda? Pa mislim, ono, papa je žensko, ja ne znam, stvarno. Ne, papa jeste žensko, nego te ja pitam ovako. Papa je zna kome veruje, brate. E, a kad smo kod prevoznih brzih sredstava, jeste videli što se pričalo oko Železnica Srbije, da je gospodin iz SNS-a, Aleksandar Jovičić, izjavio kako je prethodna vlast ostavila SNS u železnice iz 16. 17. i 18. veka. Tako da je to super, to je neka zanimljiva istorija Srpske napredne stranke. Ja bih taj muzej otvorio pa da građani odu da mogu da vide pejđer Kraljevića Marka, na primjer, kojim je poslao da kasni na Kosovo, PlayStation kojim su Lazar i Murat igrali, pa tako i nastora. Te neke stvari koje su... Riziko Vuka Brankovića. Riziko Vuka Brankovića i te neke stvari. Tako da, po gospodi iz SNS-a, još u 16. veku, kad je Srbin vozio voz za Englez, ko stoka peške, pa to... Normalno, kido zubima Englezi. Da, misliš, Golf dvojka je Knjaz Mihajla, znaš. I danas radi. Ko su te neke? Ne, dvojka, pa dvojka se pravila u Sarajevo, tako, ta se je proizvodio to. Ne treba zezati čovjeka, stvarno su postali vozovi u 16. veku, srelo se neko društvo, biseri rasuti po celom svetu i... Uvatili su vozić i dan danas se drže. Da, to je prvi vozić. Samo nisu znali da viču Čihuhu jer još uvijek nije bio taj zvuk. Bio je jedan što je selica pa ih ponekad sretno letu. Da, da. A Iva je bio s druge strane. I to je prvi srpski vozić, eto, mali fun fact. Bane? Malo prvo spomenuo papu i pričao o kolima, što je meni jako zanimljivo, zato što ovih dana papa je definisao ko je to najbolji automobil na svetu. I to je naš automobil. Znači, papa iz Italije otišao u Ameriku i vozio se srpskim automobilom. Znači, oni kažu da je hteo da pokaže kao skromnost i to, ali u stvari nije hteo. Hteo je da se provoza u nečemu što je garantovano kvalitetno i uspešno i što je napravilo potpuni haos u svetu, kao što je Dinkić rekao kada su pokrenuli Fiat, ili tako? Što je meni palo na pamet, evo ga Dinkić je u auto u Americi, a gde je Dinkić, brate? Da li on ima ikakve veze s Fiatom, brate? Pitanje je veliki. Diskutabilna je start. Ne, ne, nećeš verovati, evo ga, brate. Evo, naši odrebam ključem, vidi ga. I da li ima veze s Fiatom, brate? A on je bio tu. Radi kao bodyguard u slobodno vreme. Samo da ne prikljaš ti papi ruku ko vozaš što je Titu prikljaštio. Da, da, pa će opet bude oprosti mi pape ko onoma. Tako da vidiš, brate, napravdu je naša industrija. Dobro, ali lepa vest, stvarno, srpski automobil da se papa vozi, ja mislim to stvarno veliki uspjeh. I bravo, bravo. Još jedna pobjeda. Ljudi, gledajte šta sam ja razmišljao. O svojim pobjedama je tako krenulo da postoji realna opasnost da i futboleri Srbije pobjede neko. Ne, no nemoj. Neće to, neće. Ne znam, igramo s Albanijom, mogli bi malo da im... Pa, Loko, ti se razumeš u talbanske pitanje, šta misliš? Da, šta ti? Mislim da pobeđujemo sigurno. Albaniju? Da. Kako ćeš ti to podneti, tačno? Reći ću ti. Ušte proglasili za vodećeg albanskog intelektualca. Pa dobro, vidi, ljudi vole da čitaju. Vole ljudi da čitaju, Albanci čitaju. Vreme je za ženski ugao, da vidimo šta je Vanja nešto ima da nas pita, tako mi je javila, kaže, hoće nešto da vas pitam da mi pomognete. Ako se oslanja na nas petoricu, znači da je ozbiljno... Ozbiljno problem, evo. Ozbiljno nije dobro. Ćao, dečaci, da ne kažem opet muškarci. Pre nego što vas pitam za savet, imam za vas jedan prijateljski savet, koji glasi ovako. Ako nastavite da komentarišete moja stopala i moje noge, Bane, tebe gledam, moj otac će upotrebiti na oružanje koje posjeduju. Evo, današnja tema je odvaranje. Odvaranje kao disciplina je izumrlo. Nekada je služilo da pokaže da je muškarac spreman i sposoban da se brine o ženi. On dođe, pokupi je stojadinom, spakuje njega, kupi ruže, odvede na večeru, plati večeru, vrati kući i ona dođe kući i sedne i razmisli. Viš ti kako je Stanko sposoban da se brine o meni kao pripremnik? A zamisli kad ga zaposle za stalno. Ah, pa letovanje preko sindikata, pa banja za mamu, pa polutke oko nove godine. Međutim, umeđu vremenu su se desile dve stvari. Žene su se osamostalile i druga, možda još bitnija stvar, zaposlenje za stalno je izumrlo. I imamo dvojaki problem. Žene su prilično nadrndane na muškarce, smeju se njihovim neveštim pokušajima odvaranja, ali muškarci se više ne cimaju. A zašto bi se on cimao, zašto bi vodao u bioskop, zašto bi plaćao sladoled, zašto bi šetao, kad može jednostavno da lajkuje guzu na Instagramu i to se kod vlasnice guze vodi kao, recimo, dva pozorišta i jedan bioskop. Međutim, ja imam odvarača. I to je divno.
I moj udvarač mi je pre neki dan na kuću poslao 4 knjige. Do duše, plaćaju se pouzećem, što baš i nije divna stvar. Elem, čovjek je pronicljiv, shvatio da ja volim da čitam, poslao mi je 4 knjige, međutim imam problema sa tim kako da shvatim naslove tih knjiga. Prva knjiga se zove Priručnik o vukodlacima, druga knjiga se zove 101 stvar koju bi trebalo da znaš o dinosaurusima, treća knjiga, i napominjem knjiga, se zove Vibrator, četvrta se zove Seks, kako da prevaziđeš samu sebe. E sad, ove posljednje dve knjige nekako i umem sama da protumačim. Ali šta da mislim o vukodlacima i dinosaurusima? Da li to znači da treba da povedem računa o depilaciji? Ili možda da će nas pogoditi kometa i sagorećemo u ljubavi? U svakom slučaju potrebna mi je vaša ekspertiza. Pa ono što bih ja ovako na prvu loptu mogu da kažem, dečko nije normalan. Znači, ne, ja na prvu loptu, sudeći po naslovima, ti si, Vanja, osvojila utešnu nagradu u slagalici. Ili ja mislim, sudeći po naslovima, da je Loka poslao knjige, preuzećem, vrati. Ne, Loka. Samo nešto da kažemo kog lajkovanja, nisam znao da ako je ovo istina što ona priča kao lajk guze... Možda se lajkuje deo tela, ne mora cela slika. Ne, zavisi što ona stavila. Ne možda lajkuje sliku, ali one uglavnom slikaju samo guzu, pošto glave nisu reprezentativne. I onda, ako je lajk guze, dva pozorišta i bioskop, to ispada, brate, da ja 10 puta dnevno idem u pozorište i bioskop. Zato si tako obrazovan. Ti si uradio za kulturu ove zemlje. Nije samo to, nego smo Dimče i ja 4 puta bili u pozorište i 2 puta u bioskopu. Eto, vidiš, vas dvojice. Koliko puta ti je Bane lajkao na tvoju sliku guzeš? Ma, 3-4 puta. 3-4 puta. Onda čišli smo. Pa vi ste ovdje i više. Bitev, brate, ceo. Ne, više brinu te tendencije ljudi da knjige koriste ko vibratore, to me interesuje. Nije, nešta vidi, ja dajde sad stvarno nešto da razmislimo šta je on hteo da je poruči. Ja ipak sam sklon tome da malo bude to ipak romantično, znaš, to je, mora da je neka simbolika, dosta je budlerovski potez, ja bih rekao. Znači, ovo vukodlaci, možda on sebe želi da predstavi kao mačo tipa koji je naj, onako, sposobniji kad je pun mesec. Pa kao veži me i to. Tako je, možda dobro peva, Tera ga na prirodno. Može bez tog pokreta samo. Tera ga sve na prirodno, razumiješ me. Onda šta ima kao... Vibrator. Doćemo do vibratora. Kako prevazići sebe? Ne, dinosaurus. Dinosaurus i ovo, možda on želi sa njom da započne novu vrstu, novi život. Razumem, vibrator to možda on sebe reklamira kao bit ću stamen, čvrst. Ili možda i kad ti nisi ponaći u zabavu. Da. Recimo, tako nešto bi Bane... Ako ti ne uspeš da prevaziđaš sebe. Sigurno. I šta je poslednje bilo? Kako prevaziđi sebe u seksu. Seks, kako prevaziđi sebe, to je klasična poruka za tebe, znači si loša u seksu i da treba se... Prevaziđi sebe. Tako da smo rešili to sa stopalima onda. Ja bi na njeno mesto zadržao vibrator. Ja mu kodlake. Ja mislim da je posredi nešto potpuno drugo. Mislim da se njoj niko ne udvara, nego da je postao komšija s kim nije dobrim odnosim, odnosno komšinica. Nije ona rekla udvarača, znači da su oni sigurno došli u neku fazu da on ima tu kvalifikaciju udvarača. Ali da li on ima dokaz da je taj paket stigao od udvarača? Ona ne zna kod ono paket. Mislim da zna. Ona je luda žena. A vidi, ne znam. Drugačak je put od udvarača do udarača, ja da ti kažem. Aj ponovno. Neću. Strašno. Šta je sa seljanima, vreme za porez. Ne znam šta je ovo. Ok, evo polimo mi jedne reklame, pa ćemo da nastavimo posle. Kada se vratimo, ostanite sa nama, zabavlja vas bend Dane Štajdohar. Tako si pokidao gitaru. Ja, čelo ga potiđa. Može, nešto hoće. Molim, pali napolje. Bravo, čelo. Čelo, pokido si gitaru, pokido si gitaru, kjeve mi moje, kao nikada do sada. To je zato što sviraš sve ono klinasto, znaš, a sad si ga razvukao i... I sve poiste žice. Sve poiste, pa... Ovo je bilo baš kako treba, stvarno, odušio sam, svaka čast, stvarno. Bravo, bravo. Vreme za... Ikonić. Ikonić. Pobednički video poslao Nikola Ikonić, on je dobio Ice Watch sat, ali nije došao, tako da ću ja samo da pokažem sada. Sat te čeka ovde na prvoj, dođi, javi se, ponesi ličnu kartu, nalaz od doktora, laboratoriju, krv, mokraću i za Baneta Kopru kulturu. Čekate tvoj Ice Watch ovde, ako želite budete deo rubrike, stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na WC sa Ivanom et prva.rs. Jaka je fora ovo sa ovim, mi smo u vojsci jednom zezeli ovog čatu,
Budili smo ga u tri noću, kao daj ključeve od tenka. On čovjek ceo ovaj vojni rok u ovim papirima, nema blage veze, a on grebe ovako po kaseti, onaj gde mu stoji četkica za zube i traži stvarno, ustoji s krevetom učenik i ovo sve. Je li vas neko zezat tako kad spavate? U vojsci ne. Ne u vojsci, u generalu. Ne. Ne. Lokice? Ne. Po tebe prostata zeza samo. Ne. I ništa drugo, da, dobro. Vreme za Twitter da vidimo šta tamo piše. Uvijek se kao lopta. Koji bi Loka bio znak da je karta? Karo. To zbog ovih tvojih modnih detalja. Ova ima pik na tebe izgleda. Pika. Zbog čega me niko nije obavestio da su već sa Ivani 4,5 muškarca krenuli i to ponedeljkom? Šta sam propustila? Kad je repriza? Pa propustila si jednu dobro, tri neke dobre epizode su bile, ja bih rekao. Repriza subotom i nedeljom oko podneva, dok naš direktor programa ponovo to ne promeni. Ali to ćeš videti kad zatekneš emisiju na televiziji, tad je na televiziji, prosto ko pasu. Pa vi dalje samo o silikonima, 3.2. prljave misli. Po, jeste, u principu je tako. Pa mislim. Nabavite mi broj od te Milane što kreće za mnom od kumova sa slave. Ova moja bivša pila više od kumova. Okej, brate, što? Kakvog tu kuma imaš? Kakvog tu kuma? Dildo, malo prešao, prvi vlasnik, vozila ga baba vikendom. Na pijac, brate. Fuj, fuj. Ček, ovo sa džubretarima je kako je nastala komunalna ili? A on sa oružem. Džubretari sa oružem. Kad budem išao kod ginekologa, ima da puknem od smeha zbog vas, baš ste mi nedostajali. Okej. Uduševit će se ginekologa. Misli na nas kad budeš kod ginekologa. Od 10 muškaraca u studiju, samo Demonja ima F od frajera. Dobro, samo Demonja ima frajera. To je to. Da. To je ovo. Kako se zove? Filip. Filip. Feđa. Filip, da, da. Filip, Feđa, Fedor. Sam Feđa. Kako ti se zove frajer? Femonja. Femonja? Opa, vato, vi ste Demonja i Femonja. Pa to. Duo, duo. Popu, duo. Femonja je Demonja feminizirani. Ženski Demonja. Ženski Demonja. Feminizirani Demonja je Femonja. To je dobro. Zvuči kao koncert na koji bismo išli. Da. Da, da. Vreme za lepe vesti. Ko će prvi? Pa ajde, ja ću. Mislim, pošto sam ja stvarno apokaliptično shvatio ovu poruku sa Volkswagenom, ja ću otim u tim vodama. Ja ću da podelim karte za koncert Apokaliptike 16. oktobra u Domu sindikata. Tamo svi ovi klasičari sviraju, svi ovi što se lože na klasiku, oni posle završe na heavy metalu. Eto, Bane će da podeli karte. Kao i Bane. On je slušao klasiku, ovo je Južni vetar i to je onda završio na heavy metalu. Lokice. Pa, moja lepa vest bi trebalo posebno dobro da je tebe i Baneta malo da povedete računa o sebi. Opet nam valjaš tvoj tigre. Ne, pa nije moje, nego Gordana Remzija. O, bravo. Znači, najbolji kuvar na svetu, Gordana Remzija, je najzad izdao knjigu na srpskom jeziku, koja se zove Zdrav apetit. To ima zdrav apetit. Tako da možete i zdravo da se hranite. Eto, znaš za pravilo da svaka knjiga koja se reklamira u ovoj emisiji mora da ostane kod mene? Pa tebi sam i doneo. Hvala, Lokice, da sam teo da ti kažem. Baneto je samo fotokopiraj, pošto će njemu više treba da tebi. Parni i neparni dan, parni i neparni dan. Dakle, prvi put Gordana Remzija u Srbiji na srpskom od sutra u svim knjižarama Vulkana po specijalnoj ceni. Od 3.795. Ne, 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 samo 2.000 i nešto, vrlo povećno. Izuzetno. Tamo kad to kupiš, nemaš para da jedeš. A pa vi u Mitrovici tako, mi na Vračaru, kupimo, odemo na pijacu, spremimo, pojedemo. Ne, vidi, kad kupiš knjigu, ostane ti love samo za zeleniš. Zeleniš, da. Srećom, svi recepti su tako. Zdravljeno. Tako da je to dobro. Điđo, ti? Ja sam prošao epizodu, najavio stand-up fest u Domu sindikata 2.3.4. A lepa vest je da sam dobio i dva puta po dve karte da podelim. Jako lepa vest. I izuzetno lepa vest i dosta pristrasno ću to da uradim. Daću dve karte Jeleni, jer često dolazi u klub na naše nastupe. Dobro. Pa ne molim te. I druge dve ću dati Danijeli, zato što ona preko Facebooka često pita kad su nastupi i nikad ne dođe. Dobro. I nikad ne dođe? Nikad. Pa sad ćeš da je daš karte. Sad ću da dođe. Jesi dao Danijeli karte? Jesi. Dobro. Ja nisam imao nikakvu lepu vest. Konstatovao sam da mi se od prošle epizode do ove ništa nešto posebno lepo nije desilo. Osim ove pobjede u carinskom ratu, ali to sam podelio sa ljudima. Desilo mi se lepo, ajde, snimio sam epizodu s Borisom Bekirom i Jelenom Đoković. To će bude u petak. Ali ono nešto intimno što bi me dodirnulo nije. Možda tu poznaš... Čak i kamen temeljac. A? Ni kamen temeljac te nije dodirnulo. Kamen, da, ali kamen temeljac me dodirnuo na jedan drugi način.
ne na taj. Tako da sam ja onda rešio pomognem mojim prijateljima iz državnog posla, najem tri njihove predstave. Pa kad već ja nemam ništa lepo, oni ljudi imaju, pa vi možete da vidite. 10. oktobar, Beograd, Dom sindikata. 21. oktobar, Sremska Mitrovica, u tvom selu. I Stara Pazova, 22. oktobra. Državni posao, to je to. Ako postoji neko ko ima neku ideju kako da mi od ove do sledeće epizode pričini neku lepotu i neku zadovoljstvo, nek ti lajkuj deo tela na... Volite me u pozorište i u bioskopu, znaš, to je neka ideja. Dobro, momci, hvala vam, vreme za Marčela, našeg muzičkog gosta. Može? Može. Moj muzički gost večeras, Marčelo! Marčelo, dobreče, dobrodošli svi, ceo bend i ti pogotovo. Konačno si ovde u ovom studiju, nije da nisam pokušavao, ali nikako nismo uspeli to. Sad je najpogodnija prilika jer treba da najavimo najveći koncert najmanjeg izvođača, pa smo procenili da je prigodno to najaviti u najvećoj emisiji najmanjeg voditelja. Ko najmanjeg voditelja, da, da. Ko velim... To je to, definitivno. Ko će se držati zajedno, ako ne ti, ja, Tyrion Lannister i slični? To je ta ekipa, to je zajedno, imamo 2,5 metra nas trojice. Koncert je 10. oktobra, je li tako? Tako je, 10. oktobra u hali sportova, dakle, kao što rekoh, najveći koncert do sada, pod čime ne mislimo samo na najveću kvadraturu Bine i na najveći prostor, nego na to da se spremamo da uradimo neke stvari koje nismo radili do sad. Dakle, osim našeg benda, imat ćemo pojačanja, imat ćemo desetočlani gudački orkestar, imat ćemo duvački trio, imat ćemo hor, imat ćemo drage prijatelje, goste koji će nam se pridružiti na Bini. I naravno, to su zapravo dva koncerta za jednu kartu, ko velimo, teška su vremena. Dva u jedan, a? Elemental, naši drugari iz Zagreba, evo, granice su otvorene, pa to sad može da se izvede. Hvala Bogu. Tako da, sat i po vremena Elementala i 2 sata našeg šova, pošto smo domaćini, to je otprilike to u pauzi, jedna mlada Nadi Gleskovca. Čekaj, to znači oni dolaze da sviraju, a tvoja kontramera je da ćeš svirati i ti? Da. Dobro, to je dobra kontramera za razliku od ovih koje smo videli do sada. Hoćeš nekoga da spomeneš, pošto vidim da će tu biti zaista mnogo muzičara na stejdžu i puno ljudi učestvuju sve. Ako sad otvorim spisak, potreće ti nego ti da ne bude posle zaboravio si nekoga i to, znaš. Evo, spomenuo bih samo da imamo tu jednu mladu nadu, to ovo što rekao malo čas, jedan momak iz Leskovca koji zove Del Cori, koji sjajno radi to što radi, on će nastupiti u pauzi između Elementala i nas, a što se naši gostiju tiče, ljudi koji slušaju našu muziku mogu da pretpostave otprilike kad idu po playlisti koga ćemo pozvati da sad ne nabrajam i da ne otkrivam, ali uglavnom to je manje više to, izvolite, dođite. Dobro, dakle, dođite svi, 10. oktobar, Hala Sportova, Novom Beogradu, večera slušamo pesmu Tunel. Tako je, da, pošto nas uvek spominju po socijalno angažovanim pesmama. Znači, kad čovjek sedne u ovu stolicu, osjeti se ko Georgijev, pa smo smislili da možda odsviramo nešto ljubavno, čisto da Raja vidi da umemo i to. Da umete i to. I eto, večeras Tunel. Okej, bez obzira šta ti misli o tome, ja jedva čekam stvarno to da čujem. Pesma Tunel i Marčelo, ostanite sa nama i nakon reklama. Muzika.